izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Ako bismo radili na unapređenju sopstvene ličnosti, da li bi bilo više srećnih, ostvarenih i dugovečnih ljubavi? Kako da za loše partnerske odnose prestanemo da tražimo krivca u drugome? Da li postoje mitovi o ljubavi? Koji su najčešći i zašto verujemo u njih? Postoje li pravila zdravog partnerskog odnosa? Koji su najčešći razlozi za svađu? Kako prevazići krize u ljubavnim odnosima? Razgovaramo sa psiholozima i psihoterapeutima Jelenom Stanivuković i Davidom Ramadanijem. Jelena Stanivuković rođena je 11.11.77. godine u Beogradu, odrasla je na Vračaru gde i danas živi sa suprugom i sinom. Išla je u osnovnu školu Sveti Sava i 6. Beogradsku gimnaziju, nakon čega je završila pravni fakultet, čime je zadovoljila tadašnje interesovanja. Upoznavanje sebe, ljubav prema ljudima kao i brojni životni izazovi bili su inspiracije za ostvarenje kroz današnji poziv psihologiju. Završila je osnovne studije iz psihologije, master studije za kliničku psihologiju i psihoterapiju u Beogradu, kao i psihoterapijski pravac REPT u Beogradu. Autor je velikog broja psiholoških programa, radova, alata i priručnika. David Ramadani rođen je 2. aprila 1991. godine u Beogradu, odrastao je u Zemunu, završio osnovnu školu Gornja Varoš i grafičku tehničku školu. Nakon toga je upisao visoku poslovnu školu zbog sklonosti ka biznisu i preduzetništvu. Oduvek se zanimao za filozofiju života i ljudsku psihu, pa je dubinski rad na sebi započeo sa 18 godina kroz razna filozofska, duhovna i psihološka učenja. Završio je osnovne studije psihologije u Beogradu kao i psihoterapijski pravac REPT u Beogradu. Kolege psihoterapeuti Jelena Stanivuković i David Ramadani, osnivači su Instituta Beautiful Minds, koji se bavi podizanjem svesti o važnosti mentalnog zdravlja kao i prevencijom i očuvanjem, ali i osnaživanjem mentalnog zdravlja ljudi. Danas u gostima Jelena Stanivuković i David Ramadani, dvoje stručnjaka, psihoterapeuta iz oblasti REPT-a. Pričat ćemo o jako zanimljivoj temi, pretpostavljam najznačajnijoj na temi muško-ženskih odnosa, ali za početak bih voljela da mi kažete šta je u stvari pravac REPT u psihoterapiji, kako bismo eventualno pomogli ili objasnili onima koji to ne znaju, ukoliko požele da se opredele za neku psihoterapijsku seansu. REPT je zapravo racionalno-emotivno-bihevioralna terapija. Vrlo je efikasna i kratka, u smislu da ne zahteva da se odlazi na terapiju godinama, nego u relativno kratkom vremenskom periodu se klijent osposobljava, ne samo da ne rešava samo svoje probleme sa kojima je došao, nego se osposobljava zapravo da u budući sam rešava svoje probleme, tako da je ta terapija psihoedukativnog karaktera. Dakle, radi se na pronalaženju iracionalnih uverenja, jer smo mi kao ljudska bića sposobni i da razmišljamo racionalno i često iracionalno, i ta iracionalna uverenja nam onda često prave problem. Odnosno, kako da kažem, bol je neizostavan deo života i življenja, a patnja je psihološka i ona je često nepotrebna. I kada počnemo da razmišljamo racionalno, onda generišemo oko sebe zdrave, funkcionalne emocije i samim tim se ponašamo efikasnije, funkcionalnije, se suočavamo sa stresom, sa životom, sa problemima i gradimo kvalitetnije odnose sa drugima. Dakle, u toku terapije dolazimo do iracionalnih uverenja koje osobi zapravo uvode u patnju i smetaju da funkcioniše optimalno ili maksimalno i onda ih pretvaramo u racionalno uverenje uz pomoć kojih ona počinje da živi jedan bolji i kvalitetniji život. Dakle, kada pričamo o zdravim emocijama, koje su to zdrave emocije? I kako da naučimo da prepoznamo kod sebe bilo koju emociju? Kako da naučimo da se zaustavimo u moru događaja kojima smo okruženi i da se malo bavimo samosagledavanjem i introspekcijom, a ne toliko senzacijama koje nas okružuju? Mogu ja.
uvek kada se osjećamo loše, kada smo uznemireni, kada nas nešto poremeti ili tu neku senzaciju kada osjećamo i vidimo da nešto nama ili kvari dan, kvari raspoloženje, kvari odnose sa drugima, dobro je da zastanemo i da se zapitamo šta nam je tačno proizvelo tu emociju, koja je situacija bila. Kada osvestimo koja je situacija, onda kako je nas situacija, odnosno kako ta situacija, šta je proizvelo nama, koje osjećanje. I obično ljudi nisu toliko emocionalno pismeni i ne znaju da definišu konkretno osjećanje. On kaže, osjećam se loše, osjećam se bez veze, osjećam se dobro ili uznemireno. Postoje razni načini kako možemo definisati to osjećanje, ali kada pričamo o nezdravim emocijama, to su one emocije koje, kada ih osjećamo, ne možemo normalno da funkcionišemo kroz dan. Dakle, ako sam ja, na primjer, anksiozan sada, što je nezdrava emocija, ja ne mogu funkcionalno da razgovaram sa tobom, ne mogu da budem usmeren na razgovor, konstantno razmišljam, ne znam šta sam ostavio kod kuće ili da li će me ostaviti partner ili šta god. Dakle, anksioznost je, na primjer, jedna od tih nezdravih emocija. Kada osjećamo tu emociju, mi u tom momentu ne funkcionišemo. Ne možemo, prođemo kroz dan, hajde kažemo, na neki normalan način. Takođe kao i bes. Ko je ikada iz besa, da kažemo, odreagovao onako u skladu sa svojim ciljevima? Niko. Često koristimo bes i čak i kao opravdanje u nekim svađama kada nešto nije po našoj volji. Ali to su sve emocije koje nama izazivaju određenu patnju. I sama ta emocija kada se javi ne traje toliko dugo koliko mi nakon toga svojim mislima, svojim uverenjima koje je Jelena pomenula na početku, produžavamo tu patnju u sebi. Dakle, više je to naše uverenje zaduženo za naše osjećanja nego sama situacija koja nam se javi. Koliko su u stvari strahovi prisutni kao negativne emocije, mislim strah zapravo u jednini i od čega, na primjer, vaši klijenti najviše strahuju i kako se izboriti sa strahovima? Strah je, kao i sve ove što si malo pre pomenula, zdrave i nezdrave. Zdrave i nezdrave su prirodne i ljudske i prvi korak je prihvatiti ih i osjetiti, odnosno dozvoliti sebi da osjetimo što god osjetimo. Strah kao takav je jedna od primarnih osnovnih emocija i ona je nama evolutivno data, odnosno neophodan je da bismo preživali uopšte. Samo što postoji razlika između racionalnog i iracionalnog straha. To je čitava mudrost napraviti tu razliku, jer iracionalni strahovi su upravo oni koji nam prave problem. Dakle, strah je neophodan i da bismo preživali nekada i zaista treba da se uplašimo. Treba da se uplašimo zmije otrovnice, treba da se uplašimo mračne ulice od ujutru u sumnjivom kraju, pa će nas taj strah sprečiti i da krenemo tim putem. Ali često, zahvaljujući tome što imamo taj prefrontalni korteks i mogućnost imaginacije i zamišljanja raznih scenarija, često upadnemo u iracionalne strahove. Odnosno, anksioznost je zapravo jedan iracionalni strah. Klijenti dolaze sa raznim vrstama strahova, odnosno čitavim spektrom anksioznih stanja, često u partnerskim odnosima. To su prisutni strahovi od odbacivanja ili strahovi od vezivanja. Dakle, to je anksioznost koja se ispoljava na različite načine, na primjer, u okviru odnosa. Pa tako strah od vezivanja suštinski osobu sprečava što da uspostavi blizak kontakt jer se boji da će biti preplavljena, će izgubiti svoju autentičnost, da će izgubiti sebe u tom odnosu, će to biti preteško za hendlovanje. Možda zato što je nekad ranije doživjela povredu te vrste, izdaju, napuštanje, pa ne želi uopšte da stavi sebe u situaciju da ponovo tako nešto potencijalno doživi. Dok je strah od napuštanja, strah da naravno, da ne budemo ostavljeni, što se manifestuje, onda osoba traži previše uveravanja, traži, da su lepljive osobe u kontaktu, takozvani anksiozno privrženi attachment stil u ljubavi, u vezivanju, što bude opterećujuće onda za drugu stranu. I često su te osobe i svesne tog problema, da ga imaju problem ili strah od uopšte vezivanja, a istovremeno žude za bliskošću ili kada već uđu u kontakt i ostvare vezu, boje se će izgubiti partnera i na neki način takvim ponašanjem, preteranim lepljenjem, preplavljivanjem, na kraju dovedu do toga da im se taj strah i obistini takozvano samoispunjavajuće proročanstvo. Da, pazi u šta veruješ, moli se i dogodi, da. A kako se boriti sa tim strahovima i u jednom i u drugom slučaju? Šta uraditi? Kako to osvestiti? Kako sebi pomoći korak pre nego što se obratimo psihoterapeuti? Pa, rešenje za sve te iracionalne strahove je prihvatanje najgore moguće opcije. Evo, pošto je Jelena pomenula partnerske odnose, da ćemo
preživeti to i da ostanemo same i da nas ostavi partner. Da ne moramo da imamo drugi ljudi. Da, i ako se desi situacija koje se bojimo, od koje strahujemo, to je ona čuvena zona komfora koja nas sprečava da napredujemo i da ostvarimo svoje potencijale, čak i da se ispuni taj strah, to čega se bojimo. Ostaćemo na nogama, preživet ćemo to i možemo da se setimo najbolje oružje naše, jer da se setimo svih situacija teških u životu koje smo proživljavali. I tada smo mislili da je, ako se to dogodi, da će to biti toliko strašno i da nećemo moći da podnesemo. Razvod smo podnosili, raskide smo podnosili, teške situacije smo podnosili, finansijske neke padove smo podnosili, podnećemo i ovo čega se bojimo. Dakle, rešenje svakog straha je to radikalno prihvatanje neizvesnosti života. Jer mi stvarno, to je naša iluzorna, odnosno iracionalna potreba za kontrolom. Da znamo da nas partner neće ostaviti, da znamo da ćemo, da nećemo ostati bez posla i tako dalje. A te stvari mogu da nam se dese. I to prihvatanje da može to da se desi, ali da neće biti strašno, da ćemo imati alate, da ćemo imati snagu, da se izborimo s tim, to rešava strahove koje osjećamo. To nije odsustvo, ja se izvinjam, to nije odsustvo strah, već hrabrost da uprko strahu delamo. Dakle, prvo je neophodno primetiti šta je naš problem i šta je naš osnovni strah, a onda ga osvestiti i biti dovoljno sposoban i hrabar suočiti se sa tim istim strahom. To ovako idealno zvuči. Tako je. Mačice je teže u praksi, što se kaže. Slažem se. Vi dugo funkcionišete kao poslovni partneri i bavite se između ostalog partnerskim odnosima koji su nam danas, da kažemo, i neka vodeća tema. Da li to znači da su poslovni partneri u partnerskom poslovnom odnosu dobri i, da kažemo, uspešni, uvek uspešni i u svojim privatnim odnosima, odnosno svojim partnerskim odnosima? Apsolutno ne mora da znači, a može da bude, što bi se rekla. Obrisi karaktera nečije provejavaju kroz sve sfere funkcionisane. I suštinski neko ne može biti neurotično organizovana ličnost kod kuće, a na poslu biti staložen, strpljiv i smiren. To su neke stvari koje će biti očigledne pre ili kasnije u svakom kontekstu. Pitanje je samo toga koliko smo mi spremni i raspoloženi da prikažemo ili ne prikažemo sebe u celosti, pa i neke najmračnije delove sebe, u određenim kontekstima. Tako da ljudi koji su vrlo ambiciozni, posvećeni karijeri, sticanju novca, su spremni možda da mudrije igraju u poslovnom kontekstu, da ne pokazuju sve svoje hirove, nestrpljenje koje možda ih izjede iznutra, ali uspevaju raznim mehanizmama da odlože reakciju pa da ne puknu na poslovnog partnera ili važnog klijenta. Ali to strpljenje manjka onda kada dođu kući i to se dešava. Najčešće, nažalost, i naši najbliži najviše stradaju jer nas sagledavaju u celosti i negde smo tu najopušteniji i mislimo da možemo tako da banemo sa svim što nosimo u sebi, da će taj neko drugi to da kontejnira i bezuslovno prihvati. I zato se često upravo dešavaju problemi u partnerskim odnosima jer nekako nemamo filter, odnosno već kad dođemo kući, možda, ako pričamo o osobama koje rade, već smo potrošeni, danas je potrošeni i nemamo strpljenja da budemo malo mudriji, da budemo empatičniji, da imamo razumevanja i za onu drugu stranu. A takođe, neke osobine, recimo, kod osobe mogu da budu jako prihvaćene i važne i cenjene, ili, na primjer, meni bitne u poslovnom kontekstu i da meni ta osoba bude odličan poslovni partner ili saradnik, ali da istovremeno nema neke druge kapacitete ličnosti ili nema kompatibilnost na nekom na polju ličnosti interesovanja, da bi mi bio adekvatan za privatnog, odnosno emotivnog partnera. Tako da, da, može jedna osoba da bude sjajan poslovni partner, da bude, recimo, loš suprug ili loša supruga, ali neke osnovne, da kažem, obrisi karaktera, kao i etički pogled i moralna načela, će se primetiti prije ili kasnije u jednoj i u drugoj priči. Dakle, osoba koja ima sumnjive moralne koncepte, prije ili kasnije će to pokazati i u poslovnom i u privatnom kontekstu. Zavisi koliko mu je samo stalo i kako procenjuje dokle sme da ide, šta da radi da bi bio prihvaćen, da bi došao do svog cilja, na primjer, na poslu ili kod kuće. Nekako je to priča i o proceni prosto prioriteta u životu, dakle, absolutno, na koji način ćemo gde i kako da se postavimo, ali se nekako sve uvek, bez obzira na karijere, uspehe, materijalne dobiti, sve se vrati u bazu, odnosno u taj partnerski odnos, je li tako? Bravo, tako je. Prvo to. Ja bih samo dodao,
I da nekako najviše, ja sam bar to primetio i u svojoj praksi i ovako i u privatnom životu, da najviše podrazumevamo taj partnerski odnos i da se vrlo lako i vrlo brzo prestaramo da se trudimo oko njega. A partnerski odnos je isto kao i poslovni odnos, kao prijateljski odnos u smislu moramo konstantno da ulažemo u sebe i da se trudimo, da revidiramo, da prolazimo kroz faze, neće samo od sebe opstati. Znači, niko se ne podrazumeva i ništa se ne podrazumeva. Apsolutno. Vi ste specijalisti za partnerske odnose i toliko puta smo slušali na tu temu razne priče, ali evo, zanima me šta vi mislite, šta je ljubav, šta je zaljubljenost, kada ljubav počinje, a kada se zaljubljenost završava i da li postoji ona kao neka školska formula po kojoj zaljubljenost kao idealizacija traje neki godinu do dve? Jedan moj prijatelj psihijatar se davno našao dok je još bio na specijalizaciji da smatra da je zaljubljenost akutna psihotična dekompenzacija koju treba lečiti haloperidolom. To je inače čuveni antipsihotik. Ali zaista u trenutku kad smo zaljubljeni se dešava takva hormonska oluja u organizmu da to stanje biološki nije izdrživo dugo. I zato je to priroda uredila, to ne može da traje dugo. Kaže se da negde od 6 meseci do 2 godine maks, ajde neko kaže i 3. I to zaista jeste individualno, ali suštinski ne može da traje dugo. A kako se prepoznaje da je prestala zaljubljenost, a počela ljubav? I ja bih to rekla na sledeći način. Kada smo zaljubljeni, imamo potrebu da imamo što više zajedničkih odlika, karakteristika sa ovom osobom u kojoj smo zaljubljeni. I nikako nismo autentični tu. Odnosno, prikrivamo one delove sebe za koje smatramo da su možda drastično drugačije od onoga od osobe u kojoj smo zaljubljeni. Forsiramo neke zajedničke interesovanja, ali niko se ne može doživotno pretvarati da je vegan ako baš voli da jede meso, na primer, ili da voli skijanje ako iskonski to ne voli. Tako da taj moment kada počnemo da ispoljavamo autentično ono što smo mi, ukoliko veza preživi, često tada pukne zato što se ta različitost percipira kao neka vrsta pretnje, ali ukoliko se ta različitost, odnosno kada se sagleda različitost i kada se proceni da je partner dovoljno dobar uprkos tim različitostima, često i manama i razočarenjima, onda je to već osnova, odnosno to vjerojatno onda prelazi u zrelu ljubav. Kada prihvatamo da može se provoditi vreme odvojeno, individualno i kada počne čak i da se ceni taj moment. Kad smo zaljubljeni, hoćemo 24 sata da smo sa osobom u kojoj smo zaljubljeni, a kada pređe u zrelu ljubav, onda se apsolutno ceni, dozvoljava i prihvata i individualnost i vreme provedeno slobodno. I naravno, taj moment skidanja ružičastih naočara, kada prestanemo da idealizujemo osobu, odnosno što sam rekla, da sagledamo sve mane i nedostatke i da procenimo da je uprkos tome osoba dovoljno dobra. U fazi zaljubljenosti mi često minorizujemo ili čak idealizujemo te mane, romantizujemo, guramo po tepih, negiramo, pravimo se da ih ne vidimo. Dakle, moraju da se skinu ružičaste naočare da bismo mi zapravo prešli u fazu, odnosno bismo rekli ja volim ovu osobu. Neki ljudi to nikada ni ne urade jer su u stalnoj potrazi za uzbuđenjem i za takozvanom strašću koja je u stvari neko konstantno stanje nemira i uzbuđenosti, je li tako? I misle da je jedino to ljubav. I onda ne mogu im da uživaju u pravoj ljubavi, zato što traže kada se ugasi, kada prođe stanje zaljubljenosti, oni ih sagledavaju samo mane, tražeći ponovo neku drugu osobu koja će da probudi to u njima. To je u stvari to stanje zaljubljenosti, nezdravo stanje, lepo, ali nezdravo. Baš tako. A da li nas više privlače različitosti i sličnosti, odnosno nama slični partneri ili različiti od nas i šta je izvesnije i funkcionalnije da može da opstane kao jedna zdrava i kvalitetna veza? Pa u suštini individualno to ima ta priča da nas različitosti privlače. Nekada nas različitosti privlače zato što ako je neko čitav život bio miran, onako sve po PS-u, malo tradicionalnije vaspitan, pa upozna neko ko oslobodi tu, da kažemo, tamnu stranu te osobe, to ljudima prija i obrnuto čak. Ako neko žive nekim nemirnim životom, ima disfunkcionalnu porodicu, pa upozna nekog sigurnog, stabilnog, to neko vreme prija. Ali dugoročno uvek sličnosti opstaju. Zašto opstaju sličnosti? Zašto samo možemo da pogledamo prijatelje naše. Da li se družimo sa osobama koje su sličnih interesovanja, sličnih vrednosti ili različitih? Obično je to slično. Tako da sličnosti dugoročno opstaju. Ako neko želi da živi na selu, a drugi u Njujorku, teško da je to pomirljivo. Iako kompromis nađemo neki, taj kompromis mora baš da bude ogroman. Da ne pričamo o drugim nekim vrednostima. Tako da mislim da je slično, ne da mislim, u 95% sam siguran da sličnosti će nam dugoročno obezbediti jedan kvalitetan odnos. Sličnosti vezano za
vrednosti i možda neke osobine. Ja moram da kažem da tu čak ni narodna mudrost nije mogla da se odluči. Pa imamo dve kontradiktorne izreke. Sličan se sličnom raduje i suprotnosti se privlače. Da, da. Šta je nesno individualno? Da, ko kako izvuče na lotu. Da. Delom si odgovorio, ali na koji način zapravo biramo svoje emotivne partnere? Biramo često na pogrešan način. Hoćeš ti? Slobodno ti, pa mogu ja da se nadogradim. Da. Biramo najčešće na osnovu privlačnosti, ne samo fizičke, često na osnovu fizičke, ali i na osnovu percipirane socijalne privlačnosti, poželjnosti, ekonomske, statusne, na osnovu toga, na osnovu one hemije, što se kaže. Međutim, znamo da ta hemija zapravo uopšte ne ide. Najčešće ako pričamo o kvalitetnom seksualnom odnosu, nema veze upravo sa svim tim što nas u startu privuče. I često zanemarujemo neke druge, rekla bih, dve ključne komponente, a to je karakter, odnosno ličnost osobe i kompatibilnost. To su dve ključne stvari, ovo što je David malo pre rekao, za neki dugotrajni kvalitetan odnos. Šta znači odlike vezane za ličnost i karakter? Da li procenjujemo da ta osoba ima kapacitet da nam pruži emotivnu podršku, da nam pruži sigurnost, da napravi ambijent uopšte sigurnosti? Kako reaguje u situacijama koje su za njega provokativne? Kako reaguje kada se suprotstavimo sa mišljenjem, kada se jednostavno ne slažemo oko nečega? Da li je impulsivna previše? Da li je to osoba koja ima poštovanje? Da li je to osoba koja je ljubazna na kraju krajeva? Često to zanemarujemo ili nekako previdimo to zato što je neko intelektualac, jako dobro obrazovan, završio visoke škole, ima dobru poziciju u društvu i lepo se oblači na primjer. I onda se ove druge stvari možda u prvi mah kao lako ćemo mi to da prevaziđemo ili ona priča promijenit ću to ja. Mislim, ovo kad kažem, i žene to rade i muškarci. Jedni i drugi ulazimo s nekim projekcijama u nadi da ćemo mi promijeniti te stvari koje nam se ne dopadaju, a te stvari su, gle čuda, baš delovi nečeg ličnosti i karaktera što se stvarno jako teško menja. A druga stvar koju sam rekla je kompatibilnost. To je ovo što je David pomenuo, koliko imamo zajedničkih interesovanja, koliko imamo zajedničkih ili sličnih makar pogleda na život, koliko želimo isto od odnosa, da li ovo što je ta osoba želi monogamnu vezu koju ja želim. Ako želi, da li želi brak i decu ako ih ja želim? Ako uđem u taj brak, da li će odgovarati da ja, na primjer, kao žena nastavim s karijerom ili ću očekivati da sedim kući i čuvam decu? To su ključne pitanja koje će da zaista diferenciraju da li će jedna veza biti dugoročna, dugotrajna i uspešna ili ne. To je nekako, čini mi se, i vrlo promenjivo i fluidno. Nekad neko uđe sa takvim stavovima i tvrdnjama u partnerske odnose, a onda ih vremenom malo i promeni. Tako da je sve stvar prosto protoka i... Dešava se, ali ja ne bih igrala na tu kartu. Kako da kažem, roba se kupuje u viđenom stanju. Dakle, to što vidiš, račune da ćeš to dobiti, ako bude bolje, super. Ako ne bude, mi često sami sa sobom pregovaramo kada upoznamo nekoga, pa nam se svide neke stvari, neke nam se ne svide. Mi pregovor i ugovor koji napravimo sami sa sobom, da ćemo mi to promeniti, da će to biti kako mi želimo, to su sitnice. I onda se, Bog zna kako, razočaramo, ako ne i naljutimo, kada vidimo da se osoba zapravo ne menja, nego je tačno takav kako je bila. A šta su to nezdrave emocije u partnerskom odnosu? Kako da ih prepoznamo i kod sebe i kod svog partnera i kako da naučimo da ih se oslobodimo? Nezdrave emocije same po sebi i u partnerskim odnosima bi bile, opet kažem, bes, ljutnja, pasivna agresija koja, da kažemo, da se koristi kao saopštavanje da su neke potrebe nezadovoljene, onda sama anksioznost, nezdrava ljubomora, ne nezdrava ljubomora, već pretarana ljubomora, zdravu, ajde i nezdravu, pretaranu, posesivnost, sve su to neke malo diferencijacije, ali i zdrava ljubomora, ajde kad već pomiđamo ljubomoru, zdrava ljubomora je ako predamnom vidim da moj partner flertuje sa nekim i vidim da se smeška, da je lep, ne da flertuje otvoreno, nego neko je tu simpatično, što je normalno, što je prirodno. Okej je da ja priđem partneru, zagrlim, pitam se jel ti se dopada ovima, ne, šta ti i tako dalje. Znači, kada vidim da je pretnja stvarna, ne mora da bude predamnom, osetim nešto, mogu da se pitam. Nezdrava ljubomora je, zašto mi se nisi javila, ne znam, 3 sata, sigurno si bila s nekim, sad mi priđaš priče i tako dalje. Dakle, to je na nivou ličnosti, obična ljubomora ide iz nesigurnosti. Anksioznost sama, o kojoj Jelena pričala na početku, u smislu te lepljivosti, hajde stalno da budemo zajedno, i straha da me ne napusti,
a paradoksalno sa tim u vezi partnera odbijamo od sebe, tako da bi to bila jedna od nezdravih emocija. Besne, naravno, impulsivne reakcije kojih je često kada nam neke želje nisu ispunjene. Onda pogrešna očekivanja u smislu nedostatka prihvatanja različitosti, jer imamo i one jezike ljubavi. Kad to kažem, mislim, partner očekuje da drugi partner u vezi pokazuje ljubav na jedan način i saopšti to. I očekuje da će se to promeniti samo što ga ovaj voli. A taj drugi partner, on nikad u svom životu, u svom repertoaru ponašanja to nema. I to ne može tek tako lako, stvar karaktera ličnosti, da promeni. I tu onda dolazi do nekih i impulsivnih reakcija, i svađa, i mišljenja da tu ne postoji ljubav, čim on nije spreman na promenu. Ona nije spreman na promenu ne zato što ne voli, nego zato što jednostavno nije to tako baš jednostavno i lako. Tako da sve što je intenzivno i preintenzivno u odnosu na situaciju bi bilo nezdravo. Ali da li su konflikti zapravo deo partnerskog odnosa i da li ljubav počinje onda kada su oboje partnera spremni da prevaziđu te konflikte? Konflikti su neizostavni deo partnerskog odnosa i zapravo ako naiđete na par koji tvrdi da se nikada ne raspravlja, da kažem, ne mora to biti svađa, konflikt, tu sigurno nešto nije u redu. Dakle, ili jedna strana apsolutno ćuti, trpi i povinuje se, a nezadovoljstvo se nagomilava, ili oboje jednostavno imaju taj ignorišući stil rešavanja konflikta, odnosno ignorišu probleme dok se ne nakupe, najverovatnije u jednom trenutku i dok to ne pukne. Veliki mit i zabluda je zapravo da uspešni, srećni parovi moraju da razreše, odnosno uspešno razrešavaju sve konflikte. Postoje konflikti koji su jednostavno nerešivi. Problemi, recimo, odnosno neko priča iz prošlosti, prošlost nečije, to je nešto što ne možemo mi sada da rešimo, ne možemo da promenimo. Ako se to nama, na primjer, ne dopada kao partneru, nečija prošlost. Čitava mudrost je da se razlikuju problemi koji su rešivi od nerešivih i da se ovi koji su nerešivi jednostavno prihvate i ostave na miru. Tako da, u suštini je važno kada pričamo o konfliktima da uspemo da prevaziđemo konflikt, odnosno kako se mirimo. Ja pitam parove oko čega se svađate i kako se mirite. Da li je negativna razmena nadmašila ovu pozitivnu? Dakle, normalno da ima tu i negativnih emocija i nekad negativnih ponašanja, ali da uvek, da kažem, u balansu bude više ovih pozitivnih interakcija, pozitivnih emocija koje ćemo dobiti od negativnih. Kaže inače Gottmanovi, to je čuveni par psihoterapeuta koji rade eksperimentalne istraživanja vezano za parove, da negde do 60% konflikta može da bude nerazrešeno i da veza bude stabilna i da bude okej. Dakle, ne moraju se svi konflikti rešavati. Više je važno koliko smo, na koji način im prilazimo, da li ih prihvatamo, da li govorimo teške reči, kakav nam je stil komunikacije o tome, ne da li ćemo konkretno rešiti konflikt ili nećemo. Spomenula si još neke, odnosno mitove o partnerskim odnosima, pretpostavljam da ima i još nekih. Ima, kako da ne. Koji su najčešći? Ljubav će sve rešiti, odnosno dovoljna je ljubav da bi odnos bio uspešan i dugotrajan. Ljubav jeste jako važna, ali ako pričamo o stabilnosti i dugotrajnosti, imamo da zaboravimo da je brak bio stabilan do onog momenta dok nije uključen taj romantični moment ljubavi, kada smo počeli da biramo iz ljubavi. Pa onda se razočaramo kad to nešto ne funkcioni. Ne može to samo od sebe. Zapravo mora biti tu pre svega zajedničkog interesa i posvećenosti partnerskoj relaciji, konstantnog svakodnevnog biranja iznova tog partnera uprko s razočarenjima, manama i tako dalje. Dakle, to je jedan, uslovno rečeno, ozbiljan rad i trud. Dok nije bilo ljubavi u braku, dok je to bilo zasnovano najverovatnije na ekonomskoj zavisnosti žene, to je bilo stabilno partnerstvo, mislim, na nesreću ili sreću žena, kako god sad iz današnje perspektive i moje možda na nesreću, ali nekada je to zapravo obezbeđivalo dugotrajnost. Dakle, ljubav sama po sebi nije dovoljna, neophodan je zajednički interes, kakav god on bio, da bi to partnerstvo bilo stabilno, potrebno je mnogo strpljenja, ulaganja, prevazilaženja ličnog ega, naravno uz uspostavljanje jasnih granica, nije tako jednostavno. Dakle, taj mit da je samo ljubav dovoljna, apsolutno nije tačan. I rekla bi još jedan mit, ovo malo smo pomenuli, a to je promijenit će se ako me voli. Ako me voli i da me voli, on bi se promijenio. A to je David malo pre lepo objasnio da zapravo nije to tako. Osoba mora sama da percipira da treba da se promijeni, da želi promijenu i da se Bog zna kako potrudi da bi se promjena desila.
A koliko je zapravo izbor naših partnera uslovljen našim modelima iz primarnih porodica? Mislim da je sve to individualno. Ne slažem se u smislu da je to tako i nikako drugačije. Da li ima povezanosti? Sigurno da ima. Zato što mi delom, mislim, dobrim delom i jedno 90%, slobodno ću reći preko 90% ljudi po autopilotu nekom funkcioniše i nesvesno je svih ovih stvari o kojima pričamo, nažalost. To je danas malo drugačije. U smislu, ne mogu da osveste iz kojih potreba, kojih motiva, šta rade. Kao, na primjer, to ako biraju partnera po modelu svojih roditelja. Da vidimo da li je to dobro za mene, da li mi to prija, da li mi to odgovara, da li mi dugoročno odgovara za godinu, 5, 10, retko ko se, nažalost, to pita. Tako da, moguće da postoji povezanost između te dve stvari, ali ja svakako mislim uvek i ja sam za taj individualni pristup da, iako retko ko to radi, u smislu da pogleda u sebe, da zna šta mu prija, šta mu ne prija, koje su njegove potrebe, mislim da je ipak to važnije i više će to reći nama kako će odabrati partnera i u skladu sa svojim vrednostima, ako ih uopšte osvesti, jer dobar deo ljudi, nažalost, ne osvesti svoje vrednosti, nego ih preuzme od nekoga. Koliko, Jelena, je dobro i poželjno biti apsolutno otvoren i iskren u partnerskim odnosima? I koja je to granica gde mi treba i moramo da sačuvamo neki deo intime i privatnosti? Apsolutno je dobro i neophodno, ukoliko želite zdravu vezu sa zdravom osobom, moram to da napomenem. Ako igramo igre, naići ćemo, uvek ćemo imati takvu osobu koja takođe igra igre i onda ćemo igrati zajedno nekakvu maskaradu u dvoje. Ako hoćemo da budemo otvoreni, iskreni, da imamo zdrav odnos, to zahteva jednu hrabrost da pokažemo svoju ranjivost i to je rizik da ćemo biti diskreditovani, odbačeni, možda ismejani ako pričamo o nekom početku odnosa, na primjer, nekada i kasnije. Ali s druge strane, to će nam onda i pokazati koga imamo preko puta sebe. Da li smo mi želeli igrača ili smo želeli iskrenu osobu za neki zdrav odnos. Tako da po meni to je win-win situacija. Koliko god može da bude bolno u određenom momentu, odnosno, ja bih možda rekla oči otvarajući ako shvatimo da neko je zainteresovan za nekakvu masku, za igranje igrica, za vruće hladno, pitanje je da li nama to treba. Da li nama treba zapravo odnos koji će da nas iscrpljuje emotivno i energetski ili je to nešto što treba da nam bude sigurna baza, utočište i da punimo baterije s njima. Odnosno, to je samo pitanje svih pitanja. Kada to osoba sebi odgovori, onda će se potruditi da nađe partnera koji će pružiti osjećaj stabilnosti, sigurnosti i još naravno druge stvari, ali neće tražiti igrača i bit će spremna da otvoreno komunicira o tome. U konfliktima često mi imamo tu odbranbenu, odnosno reket osjećanje besa, zato što smo u strahu da kažemo otvoreno da smo povređeni, da smo tužni, da nas boli nešto što smo videli ili što je partner uradio. Zato što i samo govorenje toga otkriva o nama da nam je verovatno stalo do tog odnosa i do te osobe. A ne želimo na taj način da se izložimo, da pokažemo takvu ranjivost, ne želimo rizik. I onda komuniciramo bez frustracije, ogorčenost, sad ćeš ti da vidiš, sad ću ja tebi reći. I okej, to će nas zaštititi možda u smislu da nećemo dati priliku toj drugoj osobi da ne validira ta naša osjećanja i da nas odbaci, ali nećemo ni uspeti da napravimo ništa kvalitetnije od tog odnosa. Dakle, nećemo doći do cilja. Nam pretpostavka je da smo ušli zapravo s idejom da se nešto promeni, da hoćemo da imamo bolji odnos, bližu konekciju, a ako ne komuniciramo da nas nešto povređuje, nego komuniciramo bez, mi ćemo samo tu osobu udaljiti od nas. Dakle, naš cilj nećemo ostvariti, ali eto, sačuvat ćemo svoje ego, verovatno. Pretpostavljam da je u tim konfliktima i nesporazumima i među vašim klijentima jedna od osnovnih, da kažem, jedan od osnovnih problema u stvari je preljuba. Ako bi moglo da se generalizuje, da li više varaju muškarci ili žene? I da li je istina da muškarci varaju telom, a žene srce? Iz iskustva, ajde da kažemo, što se preljuba tiče, u mom iskustvu sa klijentima, otprilike je pola-pola. Pola-pola je varijanta. Kada uopšte muškarci priznaju ili dođu zbog toga, jer retko dolaze zbog toga. Pomenu, ali to nije glavni problem. Ako žena je to obično dominantan problem, zašto se javljaju, kako da izađu, da li da ostanu, zašto su to uradile, krivica i razne stvari. Da li je istina? Mislim da jeste i
više se izveštava o tome da se tako dešavaju preljube sa muške i ženske strane. Ženama je mnogo teže da ostvare tako nešto, baš zato što je potrebna ta emocija, ali kada se pojavi emocija, onda teži raskidaju to. Dok je muškarcima mnogo lakše da uđu u tako nešto, pa lakše im je i da izađu. Pričam iz iskustva sa klijentima. Tako da mislim da je to tačno. A kakva je situacija sa opraštanjem preljube i prevare? Da li je to slučaj, da li je to, da kažem, dobar potez i koliko je u stvari tu potrebno i snage, i strpljenja i odsustva zameranja ukoliko nastavimo i odlučimo da nastavimo dalje sa tom osobom? To je opet individualno. To može biti jako dobar potez i može biti potpuni promašaj. Zavisi od oba partnera. Prvenstveno od ovoga koji je preljubnik, da li je priznao, prihvatio odgovornost, da li je iskazao iskreno žaljenje za time što je uradio, da li je spreman da na razne načine i dugoročno da se potrudi, da se povrati to narušeno poverenje, da li je spreman da istrpi verovatno u nekom periodu ponovno vraćanje od strane prevarene partnerke na tu tematiku, možda i potencijalno bockanje. Kažu da prevara zaboli i da ostavlja posljedice kao PTSD, posttraumatski stresni poremećaj, i da zaista prevarene osobe imaju i fleševe i košmar i često i neka situacija asocira, pa se ponovo uznemire. Partner koji je prevario bi trebao da ima strpljenje za sve to. A opet i ovaj prevareni koji želi da nastavi odnos mora da radi na sebi da to ne traje sada godinu dana ili dve godine. Neki vremenski period se toleriš, ali mora da radi na sebi da to zaista prihvati i da suzbije kod sebe potrebu da se vraća na tu temu i da bocka. Dakle, moguće, dešava se, iz iskustva u praksi kažem da je moguće. Opet, trebalo bi te ljude posmatrati sada longitudinalno pa da vidimo šta je sa njima za te 10 godina. Ali dešava se da ljudi oproste prevaru i onda samo taj odnos zapravo ne može nikada više biti isti, ali može biti bolji. Ja moram samo da dodam, zašto je važno, jel mogu? Naravno. Ako postoji kvaliteta odnosa, ako postoji ljubav, zavisi koliko traje, kakav je taj sam odnos gde se desila ta preljubav prevara. To je onda povodno tlo za nastavak i za oprost, ukoliko su obe strane zainteresovane za to. Ako je neka druga priča u pitanju, onda ne. Druga stvar, zaboravio si me, ali sjetit ću se kasnije. Ali baš sam, ovo sam morao da pomenem, zato što je obično to tema, da. Kada kažu ja to nikada ne bih oprostio ili oprostila. I sad imaju tu rigidan stav prema tome. Ali ako raširimo perspektivu i stavimo stvarno, kako da kažem, na vagu, često kvaliteti odnosi, ljudi koji imaju kvalitetne odnose gde postoji ljubav, a desila se preljuba, iz X faktora, ne zna se zašto je to, ne da se ne zna. Nekada je jedan razlog, nekad drugi. Može i tekako da opstane. I pitanje je šta je pametniji potez za jednu i za drugu stranu. Da li da napuste ili da ostanu u tom odnosu. A da li postoje karmičke ljubavi ili prosto tražimo neko opravdanje za nefunkcionalnost nas u nekim ljubavnim odnosima? Postoje li te fatalne, sudbinske, karmičke, energetske povezanosti? Ja lično zaista ne verujem u to, a naročito što vidim kakvim se toksičnim odnosima pripisuje taj epitet da je to zapravo karmička ljubav. Ako i postoji, onda bi to pre bio jedan skladan, smiren, uređen, zdrav odnos, nego on i off veze, da smo malo zajedno, malo nismo, malo se svađamo, malo se volimo, malo sam tu, malo sam s nekim drugim. Zaista ne verujem u tu priču. Blizanačkih duša i karmičkog odnosa. Ali nekako najviše problema uslovno u partnerskim odnosima čini mi se da stvaraju osobe sa narcističkim poremećajem ličnosti i takozvani borderlineri. Kako ih prepoznati i kako ih se čuvati i koje su njihove osnovne karakteristike? Hajde, molim te, specijalac. Dosta se priča u zadnje vreme o tome. I borderlineri, kako si rekla, i narcistički su zapravo sve granične organizacije ličnosti. To je po novome ono što se ranije zvalo poremećaj ličnosti, ali i dalje se koristi taj termin radi lakše komunikacije. Narcistički su još i najfunkcionalniji od svih tih poremećaja ličnosti, a oni su
kameleoni lako se uklapaju, veoma su šarmantni, ali se to pre ili kasnije u odnosu ispolji ta njihova graničnost, kako da kažem, jer su nestabilni u svim mogućim odnosima i poslovnim i privatnim, odnosno ne mogu da često izdrže, vođeni su primarnim emocijama, ne mogu da kontejniraju frustracije vezane naročito u ego provokativne situacije, dakle jako su osetljivi na kritiku i sve i svašta, čak i nekada bezazlen komentar doživljavaju kao ego napad i imaju potrebu da se brane. Nisu sad svi isti, da kažemo, ovi najupadljiviji su ovi koji su grandiozni i po ponašanju, po oblačenju, po stilu, po uspešnosti i okružuju se takvim ljudima, to njima jako imponuje, ali opet imaju ovih drugih, ja ih zovem skrušeni narcisi, pritajeni, koji nisu pojavno takvi. U suštini, poenta priče je da svaki narcis misli da njemu pripada više nego drugima i da za njega važe posebna pravila igre. Dakle, sumnjivi su moralnih načela, instrumentalni moral u najboljem slučaju, ako ga uopšte ima, dakle ono koliko ja tebi, toliko ti meni, u najboljem slučaju, često skloni su manipulaciji. Nije im strano to da nekoga zavedu socijalno ili emotivno, kako god, da ga navuku na da ima nekakve očekivanja, će nešto dobiti, a suštinski za uzvrat ne dobiju ništa. U partnerskim odnosima, i to stalno pričam klijentima, prepoznaće se tako što prebrzo i prejako ulaze intenzivno u odnos, nude kule i gradove, obasipaju pažnjom, ljubavlju. Znate, kad je nešto preterano, a često ljudi vole to da čuju. Dakle, ako, evo, poruka za sve, ako vam osoba na trećem dejtu kaže da vas voli, budite obazrivi. A svako negde želi da veruje da možda nije ranije, ali evo ja sam ta ili ja sam ta i baš jer toliko sam ja neodoljiva zapravo da je mene baš zavoleo za tri susreta. Dakle, ne. Onda, ako ponude prebrzo, često se to dešava, ponude putovanje, neko drugi sastanak, vodim te u Istru. Ako partnerka ili partner kaže ne mogu prebrzo, mi je to preintenzivno, mi je tek smo se upoznali, ako osoba uslovno normalno organizovana, će reći, ok, izvini, molim te, pratit ću tvoj tempo, požurila sam ili požurio sam, sve ok. Dok će narcisoidni da kaže, eto, ja sam mislio da ti osjećaš isto što i ja, mislila da osjećaš isto što i ja, ali očigledno to nije to, ipak kod tebe nisu takve emocije kao kod mene. I tako razne vrste manipulacija i tih psiholoških manipulacija igranke. Znači, oni su toliko slatki da im je jako teško odoleti, u stvari. Jako im je teško odoleti, ali ako znamo šta gledamo i ako smo mi sami dovoljno zreli i obazrivi, primetit ćemo to. Sad je pitanje da li, mi često to i primetimo, ali zažmurimo, jer nam to prija. Naravno. U tom trenutku nam to prija. Romantična predstava, da. Tako je. I onda se prosto prepustimo tome i kada rešimo da izađemo, možda bude kasno. Odnosno, teže izaći. Apropo izlazaka, kako otići od osobe prema kojoj gajimo osjećanja, a ipak sagledavamo i sigurni smo da nije dobro za nas. Kako preseći na najbolji mogući način? Koja je to izlazna strategija? Izlazna strategija je da se ne vodimo emocijama, nego racionalnim delom. To je uvek, ja govorim, kad kažu, znaš, ali ja imam osjećaj, imam emocije i dalje. Lepo je voli tu osobu iz daleka. On je tamo, ti ga voli, ali preseci, potpuno ignoriši. Ako hoćemo da se odvojimo od nekoga, ako znamo da nije dobar za nas ili naš odnos ne funkcioniše, moramo jednostavno napraviti potpunu distancu u svakom smislu, čak i skloniti slike, ne dramatično baciti kroz prozor i zapaliti, ali ne ulaziti na društvene mreže. Znači, ništa što nas asocira i što provocira te emocije u nama koje nas opet približavaju i vraćaju tom partneru. Znači, jako bitna stvar, možemo voleti izdaleka, zauvek, ali izdaleka. Ne mora da bude tu. I podsjetiti se ponekad i na one manje lepe detalje iz naših odnosa. To konstantno, ako hoćemo da odemo, dve stvari, kada se zaljubljamo, kada ulazimo u odnos, teroriče se naočaj koje stavimo, mi samo gledamo lepe, dobre stvari, plus pripisujemo. Isto to radimo kada nas ostavlja partner. Znači, kada smo ostavljeni, opet se prisjećamo svega onog dobro, pa patimo, ležemo u krevetu, plačemo, zovemo prijatelji, njima plačemo. Samo zato što se prisjećamo dobrih stvari, zaboravljajući na sve ono loše što je bilo u tom odnosu. Tako da ne ponekad, nego češće se prisjećati loših, dok ne prođe taj period tugovanja. Kada prođe, onda možemo racionalno pogledamo, bilo je lepo, bilo je loše. A koliko traje to period tugovanja? Pa, neko kaže više, manje, ako smo mudri i znamo, ne više mesta. Ako smo mudri. Ja bih samo dodala na ovu priču da koliko god volimo nekoga,
Važno je da sebe volim, a makar mrvicu više. Mi smo došli na sam kraj i neizmjerno mi je žao zbog toga, zato što je ovo jedna neiscrpna tema i volila bih se za sam kraj da mi kažete neko vaše viđenje ili savet kako naši gledalci da žive balans, dakle život u balansu u partnerskom odnosu ili u potrazi za partnerom. Kako naći pravu meru? Štika. Moramo prvo da upoznamo sebe, da znamo šta je nama suštinski važno. Ako ima više nekih životnih stubova, da kažemo, ne možemo u svakom trenutku davati 100% sebe na više frontova, ali moramo da odredimo neke prioritete. Ukoliko nam je partnerski odnos zaista bitan, morat ćemo da odvojimo i vreme i energiju upravo za taj partnerski odnos. Ali često mi proglasimo da je nešto nama jako važno i vredno, onda pogledamo svojih poslednjih mesec dana i vidimo da se uopšte nismo bavili tim. Onda se postavlja pitanje da li je to nama zaista važno ili je to tako mi mislimo da bi trebalo, pa smo to reći. Dakle, prvenstveno biti zaista pošten prema sebi. Ukoliko nam je važno, da zaista posvetiti pažnju i vreme odnosu, pre svega potruditi se da izaberemo. Što je neko rekao, način da propastite brak je da ili se venčate za pogrešnu osobu ili iz pogrešnih razloga. Dakle, ako smo sa pravom osobom iz pravih razloga, onda je sva prilika da ta veza, odnosno brak, odnos može da lepo funkcioniše, ali zaista ako ulažemo svoju energiju, ukoliko imamo strpljenja, ukoliko otvoreno komuniciramo, kao što smo pričali, ukoliko sami vodimo račun o tome šta mi donosimo taj odnos. Da li donosimo samo svoje frustracije i negativnosti ili dajemo i lepe sadržaje? Da li tretiramo tu osobu kao deo nameštaja, kao lampu ili kao zaista našeg partnera koga moramo i mi da gajimo i da negujemo? I odgovornost, preuzimanje odgovornosti za sebe. Koliko god meni partner može da raspolože, da mi ulepša dan, on ne može mene da učini srećnom. Samo ja mogu sebe da učinim srećnom. Partner je uvek samo bonus. A odgovornost je na nama da organizujemo tako da smo mi mentalno zdravi i relativno srećni. Da kažem, apsolutna sreća da li postoji. Hvala, Jelena. Ja mislim, ja ću kraće biti. Mislim da treba da stavimo sebe svakako na prvo mesto da bismo bili srećni, mi, zadovoljni sobom, da bismo znali šta želimo. Posle toga i svom partneru da se trudimo da i njemu ulepšamo dan ili život. Ali ukoliko smo u zdravom odnosu, ja samo volim da kažem vrlo kratko, manje razmišljati kako ću ja da se osjećam u momentu, više razmišljati kako će druga strana da se osjeća i da li postižem cilj, a cilj je skladniji odnos. Da li je moje ponašanje, ovo što ću sada reći, će probuditi lepo osjećanja i da li ću ostvariti svoj cilj, da budemo više zajedno, da budemo više vremena zajedno, budemo srećniji. Ili ću samo da zadovoljim neke svoje potrebe, ne razmišljajući drugo. Dakle, više malo razmišljati o partneru nego o sebi. Hvala najlepše, Davide. Bilo mi je zadovoljstvo i hvala na gostovanju. Hvala tebi. Bili su ovo Jelena Stanivuković i Davide Ramadani, psiholozi i psihoterapeuti. Tema izuzetno važna za sve nas, dakle, kako oboriti mitove i živeti istinu u partnerskim odnosima. Mi se vidimo iduće nedelje u isto vreme. Hvala i prijatno.